Sofija Kockar je promovisala u Novom jutru TV Pinka svoj novi singl Amorova strela, koji je oborio sve rekorde na YouTube-u i oduševio njene fanove. Kija je istakla da je prezadovoljna novom pesmom i uspesima koje niže, a posle profesionalnih pitanja usledila su i ona privatna, te je Kija otkrila da je ponovo emotivno ispunjena. Jesam se zaljubila, imam dečka već neko vreme, ali je on van Srbije, tako da sam to sklonila od javnosti. Ostaće na tome i to je to. Bitna je pesma, to je najvažnije, objasnila je ona, koja je dala zanimljiv odgovor na opasku Sarape, da li daleko od očiju znači i daleko od srca. Kada znate da to održavate, ne mora to tako da bude, objasnila je Kija. Ona se također osvrnula i na nedavno održan humanitarni koncert na kojem je učestvovala zajedno sa Leontinom Vukomanović i Pinkovim zvezdicama, sa kojima je pomogla deci oboljeloj od raka.